Evanđelje po Jovanu, 4. glava. Isus i Samarijanka. Kad dakle Gospod sazna da su Fariseji čuli kako Isus stiče više učenika i krštava nego Jovan, premda Isus sam nije krštavao nego njegovi učenici, ostavi Judeju i ode opet u Galileju. A trebalo je da prođe kroz Samariju. Tada dođe u samarijski grad zvani Sihar, nedaleko od zemljišta koje je Jakob dao svome sinu Josifu, onde beše bunar Jakovljev. Isus tada, umoran od puta, sedjaše tako na bunaru. Bilo je oko 6. časa. Dođe jedna žena iz Samarije da zahvati vode. Reče joj Isus, daj mi da pijem. Učenici njegovi pak behu otišli u grad da kupe hrane. Samarijanka mu reče, kako to ti, kao Judejin, tražiš od mene, Samarijanke, da piješ? Judeji se naime nisu mešali sa Samarijanima. Odgovori Isus i reče joj, kad bi znala za dar Boži i ko je onaj koji ti govori, daj mi da pijem, zamolila bi ga i on bi ti dao vodu živu. Reče mu žena, gospodine, nemaš ni čime da zahvatiš, a bunan je dubok. Otkuda ti dakle živa voda? Zar si ti veći od oca našega Jakova, koji nam je dao ovaj bunar i pio iz njega sam i sinovi njegovi i stoka njegova? Odgovori Isus i reče joj, svaki ko pije od ove vode, opet će ožednjeti. A ko pije od vode koju ću mu ja dati, neće ožednjeti do veka, nego će voda koju ću mu ja dati postati u njemu izvor vode koja uvire u večni život. Reče mu žena, gospodine, daj mi tu vodu, da ne žednim i ne dolazim ovamo da zahvatam vodu. Reče joj, idi pozovi svoga muža i dođi ovamo. Odgovori žena i reče mu, nemam muža. Reče Isus, dobro si kazala da nemaš muža, jer si imala 5 muževa i koga sad imaš nije ti muž. Ti si istinito rekla. Reče mu žena, gospodine, uviđam da si prorok. Naši očevi su se molili Bogu na ovoj gori, a vi kažete da je Jerusalimu mesto gde se treba moliti. Reče Isus, veruj mi ženo, da ide čas kada se nećete moliti Ocu ni na ovoj gori, ni u Jerusalimu. Vi se molite onome što ne znate, mi se molimo onome što znamo, jer spasenje dolazi od Judeja. Nego ide čas i već je tu kada će se pravi bogovoljci moliti Ocu u duhu i istini, jer Bog želi takve bogomoljce. Bog je duh i koji mu se mole, treba da se mole u duhu i istini. Reče mu žena, znam da će doći Mesija, koji se zove Hristos. Kada on dođe, obavestit će nas o svemu. Reče joj Isus, ja sam koji govori s tobom. U to dođoše njegovi učenici i čuđahu se što je govorio sa ženom, ali nijedan ne reče, šta tražiš ili što govoriš s njom. Tada žena ostavi svoj krčak i ode u grad, pa reče ljudima, dođite, vidite čoveka koji mi reče sve što sam učinila, da nije to Hristos. Izišoše iz grada i dolazahu k njemu. U međuvremenu su ga učenici molili govoreći, ravi, jedi. No on im reče, ja treba da jedem jedno jelo koje vi ne znate.
Tada učenici govorahu među sobom, da mu nije ko doneo da jede. Reče im Isus, moje jelo je u tome da izvršim volju onoga koji me je poslao i da svršim njegovo delo. Ne kažete li vi, još 4 mjeseca pa dolazi žetva. Eto, kažem vam, podignite svoje oči i pogledajte njive kako se žute za žetvu. Već žetelac prima platu i skuplja rod za večni život, da se sejač i žetelac raduju zajedno. Jer u ovome je istinita reč. Jedan seje, a drugi žanje. Ja vas poslah da žanjete ono za šta se vi niste trudili. Drugi su se trudili, a vi ste ušli u njihov trud. A mnogi Samarjani iz onoga grada poverovaše u njega zbog reči ove žene, koja je svedočila da je Isus rekao sve što je učinila. A kad dođoše k njemu Samarjani, moljahu ga da ostane kod njih i osta ondje 2 dana. I još više ih je poverovalo zbog njegove reči. A ženi govorahu, sad ne verujemo zbog tvog kazivanja. Sami smo naime slušali i znamo da je ovaj čovjek zaista spasitelj sveta. Vera kraljevskog činovnika. Posle ta 2 dana ode odande u Galileju, jer je sam Isus posvedočio da prorok u svom zavičaju nema poštovanja. Kada dakle dođe u Galileju, primiše ga Galilejci, koji su videli sve što je učinio u Jerusalimu, o prazniku, jer su i sami došli na praznik. I dođe opet u Kanu Galilejsku, gdje pretvori vodu u vino. A beše neki kraljevski činovnik, čiji je sin bolovao u Kafarnaumu. Ovaj, čuvši da je Isus došao iz Judeje u Galileju, ode k njemu i moljaše ga da siđe i da mu izleči sina, jer beše na samrti. Tada mu reče Isus, ako ne vidite znakova i čuda, nećete da poverujete. Reče mu kraljevski činovnik, Gospode, siđi dok mi nije umrlo dijete. Reče mu Isus, idi, tvoj sin živi. Čovjek poverova reči koju mu reče Isus i ode. No još na putu sretoše ga sluge, javljajući da je njegovo dijete u životu. On se, raspitavši od njih za čas, kada je pošlo na bolje, rekoše mu, da ga je juče u 7 času popustila groznica. Tada je razumeo otac da je to bilo u onaj čas kada mu je Isus rekao, živi tvoj sin, i poverova on i sav dom njegov. Ovo pak drugo čudo učini Isus kada dođe iz Judeje u Galileju.